kao žabica. Hoću da kažem, pa si pametan. Noćima bismo putni jer si lajao, a mi te volimo. Idemo svi. Poznajte Vafla. Evo nas. Polako. Hvala vam, prijatno. Hvala vama. Nosila sam pilinska krila. Ovo sam ja, Ivy. Moja mama, Jess, se danas udala. Ajde, Dasha. Za Dabovog tatu Simona. O, ovo je Simon. Dobro, idi postale, Doug. O, to je Doug. Danas je prvi dan kada počinjemo da živimo zajedno kao porodica. Zavrti se za mene, draga. Pas! Čula sam psa! Dole, u vašoj kući, laje pas! Molim te, recite mi da nemate psa, Jess. Pa? Ne, mi sigurno nemamo psa. Treba da se naviknemo da živimo zajedno pre nego što nabavimo ljubimca. O, to je takvo olakšanje za Đorđa i mene. Ne volimo pse, jel tako, Đorđi? Dolazite li na našu zabavu popodne sa Đorđom? O, ne, Ivy. Đorđi ne voli zabave. Vi se lepo provedite. Ajde, Brooklyn Bellovi. Da, to se radi kad se venčate. U redu, porodico. Hajde, skočite. Čekaj. Polako. Isporuku za Brooklyn Bellove. Hrana za zabavu, sjajno. Ubišite ovde, molim vas. Dak, molim te, odnesite u kuhinju. Hvala. Kobasice. Ovo treba da se odnese u kuhinju, tate. U kuhinju, molim te, Ivy. Ovo ide gore. Evo, izvoli, tak. Mama, možemo li da otvorimo poklone? Ako budemo imali vremena, treba da unesemo hranu. Dobro. Mama? Momenat, Ivy. Kuco, vrati se. Neću da te povredim. Ja sam Ivy. Vidi, kobasica. Njam, njam. Zdravo, maleni psu. Ivy! Tata, Ivy je otvorila svadbene poklone bez nas. Ivy, jesi li ti otpakovala svadbene poklone? Ne. Ovo je mokro i lepljivo. Ivy, jesu li ovo tragovi tvojih zuba? Ne, kuci nisu. Kuca ih je otvorila. Kako da ne, koja kuca? Ova kuca. Ovde je bila kuca, sigurno. Verovatno je izašla kroz vratanca za mačku. Ivy, opet izmišljaš. Ne, mama, dođe da mi pomogneš, molim te. Hajde, Doug, pokazat ću ti gdje ćeš da spavaš. Idemo. Dobra ideja. Spavat ću u sobi sa Ivy. Ivy je pomerila sve svoje igračke sa kreveta zbog tebe, Doug. Otvori vrata, mama, molim te. Dobro. Kuca! Kuca! Ivy, nema kuce. Postoji! Kuca! Hajde, kuca!
ko je otvorio poklone. Šta će moj tata da kaže? Šta će moja mama da kaže? Da kaže o čemu? Ništa. Ništa. Je li sve u redu? Da. A, u redu je. U redu je. Šta je to? Ništa. Da vidim. Dobro. Slatko. Oh, kuca. Dođi. Zdravo. On je bio svadbeni poklon. Pa, sigurna sam da nije bio svadbeni poklon, Ivy. Možemo li da ga zadržimo? Ne, Ivy, on se izgubio. Sigurno je prošao kroz vratanca za mačke. Vratanca ćemo da zatvorimo, ali prvo ću da ga pregledam. Na sreću, mi veterinari znamo šta treba da uradimo kad pronađemo zdravo izgubljeno štene. Treba da pozovemo nadzornika za pse i prijavimo. Molim te, možemo li da ga zadržimo? O, ne, Doc. Sigurno pripada nekome, negde. Da, zdravo, ovde Jazz Bell. Jazz Brooklyn Bell. Da, mislim da je kuca ušla kroz vratanca za mačke. Mislio sam da smo rekli da nećemo psa. Naročito ne slatku koji liže i golica. Jess? Jel možeš da otvoriš? Telefoniram u vezi sa psom. Zdravo, novi Brooklyn Bellovi. Deko, deko voli pse. Zdravo, dereče. Sam ću da uđem. Deko! Ajmi! Imamo kucu, dođe da vidiš. Ali mislio sam da tvoja mama i Simon čekaju bolji trenutak sa ljubimca. A danas je dan vašeg venčanja, zašto ste baš danas nabavili psa? Zdravo, dereče. Zdravo. Zar nije neodoljiv? O, da, prava je Dobrica. Zdravo, tata. Da, srećno venčanje još jednom veterinaru Jessica. U svakom slučaju, evo vašeg poklona. Nije uzbudljiv kao kuca. O, kuca neće ostati ovde, jel tako, kuca? O, pa, zato što je izgubljeno štene. Nadzornik za pse je pitao da li možemo da ga zadržimo. Šta? Stvarno? Ja možemo stvarno? Ne, ne. Samo jednu noć. Ali zašto? Zato što ne možemo da saznamo čije je to štene do sutra. Onda ide kući. Pa da. Ne. Kurta. Kakav kuco. Taj pas. O, ne, nećeš. O, kucu, šta si to uradio? Simone, tata? Jesi li dobro? Sklonite ga. Vesa, dobro vas dve, idite, mi ćemo da složimo hranu. Simone, jesi li dobro? Ovde je pas, Jess. Da, jeste. Ivy, odvedi kucu u kuhinju, molim te. Hvala. Gospode Hobbs, ovo nije naš pas. Nije izgubljeno štene koje je ušlo kroz vratanca za mačku. Ostaje samo večeras. O nebesa, sirota moja, Jess. Moraš da se brineš o psu u kući i to na dan svog venčanja. To je tako strašno za sve vas. Ubit će oni dobro, gospođo Hobbs. Ispratit ću vas kući, osim ako ne želite da ostanete na zabavu. O ne, dereče, neću da ostanem. Ne volim pse zbog mog Đorđa. Da. Mačke i psi se ne slažu. Ne. Jess, svratit ću do kuće da uzmem hranu za pse i činiju za pse. Hvala, tata. Kakav dan venčanja. Pitanje. Jess, imaš li neke knjige o psima koje bih mogao da pozajmim? Naravno, Doug. Odmah ću ti naći jednu. Ajde, ajde, gore. Mislim da ću te nazvati... jel ti se sviđa ime... Wuf? Wufi? Waffle? Waffle? Sviđa ti se ime Waffle? Jesi li ti rekao da? Da! Naši svatovi su pred vratima! Zdravo! Zdravo! Čestitamo! I tako je počela naša neverovatna avantura sa Waflom, čudom od psa! Laku noć!
Prosto vrančanje završila, Dak se pozdravio sa svojom mamom. Tako mi je drago što ste došla. Drago mi je zbog vas. Vidimo se uskoro. Tvoj se. Zdravo. Zdravo. Paži, vidjet ćemo se kad se vratim sa Aljaske. O, volim te. Zdravo. Volim i ja te. Paži, budi dobar. Hoću. Zdravo. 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 Vidimo se kad se vratiš. Hvala. Hvala. Zdravo. Ima torte. Oh, torte, torte, torte. Tačno. Pisteno, molim vas. Slušajte, mislim da ću da krenem. Bio je divan dan venčanja, Jessica, i znam da ćete biti srećni zajedno. O, hvala, tata. Srećni smo što smo postali porodica, dečke. Jel tako, Dag? Hej, dođi omamo. Dobar dečak. Dagi, zovi Ivy da se pozdravi sa dekom, hoćeš? Ivy! Psst! Vafl pokušava da stane. Tvoj deka odlazi. Molim te, dođi da se pozdravimo, Ivy. Vafl, ostani da spavaš. Vidimo se, deko. Hej. O, zdravo. Šta si htjela da mi kažeš? Hvala što si čuvao Vafla sa mnom. O, bilo mi je zadovoljstvo, Ivy. Hej. Znam da ćeš sutra da budeš tužna kad se budeš pozdravljala sa Vaflom, ali siguran sam da su i njegovi vlasnici tužni, jer im mnogo nedostaje. Hrabra devojčica, dođi. O, to je lepo znati. U redu, pre nego što kreneš da reče, treba nam porodična fotografija. O, da, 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 da. Spremni? Recite kiksići za pse. U redu. Hajde. Kiksići za pse. Ovo je. Da, setio sam se, ja ostavio sam kesu suvih keksića za Vaflu Tuč. O, hvala puno. U redu, doviđenja, Brooklyn Bellovi. Hajde vas dvoje. Jess? Je li sve gotovo? Da li su gosti otišli? Da, jesu malo čas, gospođo Hobbs. Propustili ste sjajnu zabavu. Da li je on još uvek tu? Mislite na kucu? On je bezgledan i spavao unutra, gospođo Hobbs. Jeo je hranu i korov iz bašte. I dala sam mu ime Waffle. Waffle? Znači sada pas ima ime, Waffle? Pa, tako ga samo Ivy zove. Ali sam sigurna da će njegov mikročip da nam kaže sutra kome pripada kada ga budemo pregledali. Zar ne, Ivy, Dak? Da. Znači on sigurno ne ostaje. Nikako, gospođo Hobbs. U redu, hajde vas dvoje, vreme za spavanje. Idite gore, trkat ćemo se. Hajde. Ja ću prva da stignem. Ovo je veliko olakšanje za Georgea i mene. Hvala, Jess. Laku noć. Laku noć, gospođa. Kuća sutra odlazi, Georgi Porci. Jess! Ode! Ovoj pas je pravi šaljivđija. O, nebesa. Jesi li dobro, tata? Pravi šaljivđija. U redu. Sad je stvarno vreme za kupanje i spavanje. I za tebe. Hajde, napunit ću kalju. Ne prilazi tim keksićima. Moram da te držim na oku, zar ne? Mama, može li Vafla da bude u mojoj sobi večeras? Misliš u tvojoj i Dagovoj sobi? Ne, Ivy. Vafla će večeras spavati u prizemlju, da bismo svi mogli da se naspavamo. Ali, ako mu napravim krevet, da li bi mogao onda da spava u našoj sobi? Ne, hvala, Dak. Vafl je nemirno štene. Budit će vas cijelu noć. Vafl, ne! Simone! Simone! Hoće li neko, molim vas, da izvadi tog psa iz moje kade? O, kuco! Donesi peški, Ravi. U redu. Pažljivo s mojim telefonom, u njemu su sve fotografije s venčanja. Dobro. Uhvatio! Jeste li vidjeli ovo? Bravo, Vafl! Vafl, spasio si tatin telefon! Bravo si, čudo pse! Da? Hvala ti, Vafl. Fotografije su bezbedne. Dobar pas. Vafl je piški u bašti. Vidi, mama, Dag je napravio krevet za Vafla. Može li da spava u njemu? Ode. Rekla sam ti, Dag, žao mi je. Ne, ne može da spava sa vas dvoje večeras. Ali mi se dopada krevet od kutije. Laku noć, Vafl. Laku noć. Odneću ovog psa u kutiju prizemlje.
ćemo da poželimo laku noć u Vaflu. U redu, hajde. Mama, Vaflu se osjeća napušteno. Biće ti dobro ovde, Vaflu. Čim ugasimo svetlo, možeš da se ušuškaš u svoj udoban krevet i mirno spavaš. Ali činjenica je da psi vole da budu sa svojim vlasnicima. Naučio sam to iz knjige koju si mi dala, Jess. Mi smo njegovi vlasnici, Doug. Ne, nismo, Vaflu. Da, dosta. Laku noć. Laku noć, kuco. Lepo spavaj. I još lepše sanjaj. Hajde, idemo sad. Hajdemo u krevet. Hajde, mama. Brzo, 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 brzo. Spavaj tu. Sedi. Dobar dečko. Laku noć, Vafa. Neće da ostane, vratio se. Baš je brz, zar ne? Šta ćemo da radimo? Vafa, nastavi da laje. Gospođa Hops će uskoro da nam pokuca na vrata. Dobro, počet ćemo iz početka. Izvini, hvala. Iđe vam, Vafa. Treba da razumeš da ćeš večeras da spavaš ovde. Važi? Vidi, tvoj novi krevet je tako lep i udoban. Laku noć, maleni. Ajde, idemo, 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 idemo. Ne, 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 ne pali svetlo, prestaće za minut. O, ne, to je gospođa Hops. Idi ti. Dobro. Vafl, Ivy, uzmi Vafla i pobrini se da bude tih u redu. Mnogo ti hvala. Zdravo, Jess. Izvini što te uznemiravam ovako kasno, ali George i ja smo čuli lavež. Taj bučni pas nam ne da da spavamo. Izvinite, molim vas, upravo stavljamo štene da spava. Sad i tih. Pa, skoro tih. Pa, nadam se da će tako i ostati, Jess. Za mene i Đorđa je zabrinjavajuće da je u kući do nas pas. Pas! Dok je gospođa Hops govorila, Vaflo se spremao da napravi još nevolje. Ne, pasa, mi ne volimo pse. Đorđu treba miran život. Ne život u kući pored psa. Vaflo, molim te, nemoj da juriš mačka Đorđa. Koji ne prestaje da laje i neće da spava. Pas koji pravi toliko buku u komšiluku je zaista suvišan. Gospođo Hops, George, upoznajte Vafla. O, draga Jess, ne, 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 bez pasa. Nikad više neću imati psa. Možemo sad svi u krevet, molim vas. Da. Da. Samo što nije zaspao. Zar ovo nije čudan način da provedemo prvu noć kao porodica? Spavamo u kuhinji. Laku noć, mama. Laku noć, Ivy. Laku noć, Simone. Laku noć, Dagi. Laku noć, Vaflu. Laku noć. Jel Vafl upravo? Govorio. Da, on ume da govori. Ne, ne ume. Sigurno mi se zadremala sam na trenutak pa sam sanjala. Laku noć, Ivy.